Zdravo svima i dobrodošli u naš novi video. A on se zove Igranje sa mojom mačkom, to je sa Ivanovom mačkom, mojom mačkom uz part 4 ili 5, ne znam, ne brojim, valjda 4, ne znam, a možda i 5, koga briga. U zagradi sa NP10. Pozdravite ga i preplatite mu se na kanal, to je Nikova. Da. Ajmo snimit ovu Mivicu. O, bok Miva, kaj si radiš? Makni si tu svoju nogetinu. Daj, pozdravljam! I ja ju moram... Au, Miva, ti si Nevenka Videk. Da. Sad se mora izdići. Bum, ja! Evo ljudi, stavit ću... Pa evo ljudi, nešto je našla. Mislim da se popišemo. Ma nije. Aj dole. Ja sam u To. prvom videu, kako kažeti, to je moj prvi Ivanov video. Pam, pam, pam! Ej ljudi, samo malo daj pridržio. Daj, samo pokaži na mene. Ej ljudi, hvala mi, čeri sa 71 prebadniku, malo i 500. Da. Se kaže sad da ti primi hvala mene? A meni hvala na 20 pretplatnika. To je možda malo, ali je super. Da. Jer tek je počeo snimat. Da. Ok, a sad idemo Milu prikazivati. Pa daj se makni sa stolca! Da, kako je stvarno. No dobro, ali te neću siliti, ajde. Ajde. E tak. To, Mila se maknula, to. Ali ovaj medu je stvarno da napravimo kada moram jesti po hranu. Tako i medu bilo. Isto. Ja sam se tako divio. Ajde Milo. Zdigni ju, please. To je neka lestica. Ma. Sve zdigao. Bumija, daj. Evo ljudi, imamo lopticu. Kako je lijepa. A sad Mila i ja. Ja ti držim kameru, samo da znaš. Pa zemlji taj vrag, ajde. Jaj, gledaj kako ima noći! Ivano! Jer je noć danas. Wejo, hej, wejo. Si misli da mi kao... Pa se ti ne lupim. A daj tu bac. Sad samo malo. Stavi pauzu. Okej. Evo ljudi, uklonit ću klavir. Čekaj, idem probati. I oprostite, nemojte u komentarima pisati kak gnjavi mačku, ali samo gledajte kak svira. Jedna klavir sa spentala. Ok ljudi, nemojte govoriti u komentarima da muči mačku, mislim znam da je mučim, ali povijek nemojte dogovoriti jer i ja mrzim samog sebe ponekad. Ali nema Da veze. tako si ima ljubavna vez. Pa ja! Evo ljudi, Mila je preslatka mačka. Jako je slatka, kao što vidi. Ljudi, sad... Sad ja držim... Pokazat ću vam. Čekaj, pa di je vi to malo nestašna? Gledaj je, pa di je? Duš. Već je vidim oči. Ima jako svjetlić, kod neki reflektor. Ma da. Evo ne. Čekaj, tu mora, tu, ne na router, malče. Još. Čekaj, mogu ja baciti topicu? Znači ti pridržim. Joj, kak jeome! Joj! Čekaj. Sava mu izašla, pustite. Samo da vidimo i sad krenu. Ok, tu. Mila! Daj buka. Oči! Kaj? Ljudi treni da su staviti. Mogu povećati sliku. Zoomiraj. Tu je. Buk! Kako se sada odjedanput lijepo sakrila. Preko ovog malog stolića. Idemo se tam nicat. Ljudi, stavit ću pauzu. Zašto to ne traje 14 minuta? Zato jer više mi nema tak puno minuta.
Mislim da sam se lupila. Joj. Dobre. Idem si pojesti malo čokolade, ljudi. Sad se snimaš. Ok, ljudi, ipak ću staviti pauzu i dosta je videa. Zašto je dosta videa? Ok, sad za ovak stavimo. 3, 4, sad. Ej, ljudi, valjda vam se svidio video. Da. Ako vam je, samo ga lajkajte, pišite mu dobre komentare. Nemojte staviti dislike, mislim stavite ga koji se ne bude dogodilo. I preplatite mi se na kanal i Nikovi naravno, na 50. I bo! Jer on zaslužuje puno preplatnika za razliku od mene. Prdnu sam. Još jedan. Ok, bok ljudi. Bok!